Ante Džanga i Jablan, Aldi Safeta. Eto, čuli ste. Još ono šum napada. Biće golu i roki. Nela je Advena u loblatu. E, Zviguras, hajde čučio se. Hajde. Izvinjamo se Keranoviću, Denisu, koalicija, Ređo Delić i Denis Keranović sa svojim putanjem. Ja Stipo. Ko može dati jedan aplauz za našega Stipu Bilandžiju, starog Bogdanđiju? Da vidimo šta se desi na ovoj adresi. Kike, ko pobjedi? Nije Hitko, bi kod Hitke Kučukovića. Crni! Kako? Daj kur! Daj kur! Dva imenjaka, dva putanja će biti u sljedećem paru. Na mene ja pravim tip, ja. Recimo da je nimo. A šta će ja pravim pjenu? Kući. Dajte kišobran, kiket. Evo ga, brate. Kike sam ja više tvoj. Ti. Ja njima rekao idu na kamion. Jedan je putanj od koalicije.